Uniflow Online. Poslovna rešenja za siguran cloud printing i skeniranje. Šta je Uniflow Online? Prilagodljiva identifikacija. Identifikujte se lako kod samog uređaja karticom ili PIN kodom. Sprečite neovlašćeno korišćenje uređaja. Štampajte poverljiva dokumenta sigurno. Lično osiguranje vaših štampanja. Prati vas od uređaja do uređaja. Povećana sigurnost dokumenata. Štampajte sa svakog mesta. Pošaljite dokumente na štampanje sa vašeg telefona, tableta ili računara. Povećajte kancelarijsku produktivnost. Sigurno skeniranje dokumenata. Skenirajte vaše dokumente lako. Pošaljite dokumenta sebi ili na cloud. Povećajte produktivnost korisnika skenera. Pratite troškove štampanja, skeniranja i kopiranja. Statusna tabela i automatsko generisanje izveštaja. Uspostavite kontrolu nad vašim troškovima. Infrastruktura bazirana na cloudu. Štampajte sigurno bez lokalnog servera. Sva štampanja ostaju lokalna, administracija i izveštavanje se radi na cloudu. Maksimalna sigurnost bez troškova za lokalne servere. Jednostavno bez servera. Sigurno